Jesi, sve si završio, sve u redu. Jesi spreman za narednu sezonu? Pa nisam, iskreno. Sandra nam je otkrila da si uputio malo u zadrugu i da si rekao da ti je bilo teško prošlo. Da, svakako. Šta ti je bilo teško? Pa joj, sad ne bi o tom pričao, iskreno mislim da to iza mene, vidit ćemo sad, se pripremam za petu sezonu i tako. Da li ćeš nešto drugačije uraditi ove sezone? Pa, ne, pa ovisno o situacijama, mislim, svakako. Pa sad imaš neku taktiku? Pa nemam. Trebam vidjeti prvo, poznat ljude i tako, vidjeti kakva će biti priča, kakvi će ljudi biti, to je to. Ulazi Ante Baždarić. Da, upoznat sam dečka, mislim da je tu. Glavnom da su vas upoređivali kada ste sličite. Pa dobro, možda zbog te to laže, ne? Pa dolazite, evo ti ga prije. Da. Ulazi ti Miki, ja sam se čuo s njim, pa će ti biti ponovo podrška. Čuo sam se s Mikim kad sam izašao van. Ovoga i tako. Nisi išao na venčanje? Nisam bio. Te pozvao? Nije. Pa ne znam, iskreno, ali čuo sam se s njim. Jeste to okej odnos ima? Jesmo, okej odnos ima. Dobro, sad ćeš imati i podršku, tu je i Mateja isto. Da. Jesi li video spot sa Vukmobom Paula, kako ti se čini? Pa ne bih komentirao, iskreno. A šta ako ono uđe, da li to može biti nešto? Pa ne, iskreno, više ne. Jeste se čuli? Ne, naravno da ne. Jel uzeš sada kao slobodan ili kao zadnji? Da, kao slobodan. Priča nam malo o odnosu sa Elenom. Pa nemam šta prije. Kako nemaš? Dobri smo prijatelji i to je to. A to se kaže prijatelji? Pa da. Od prijateljstva se počinje. Pa naravno. Kako ti se sviđa Elena? Pa ne znam, sviđa mi se cura, odlična je cura, ali mislim da onako samo smo prijatelji, nismo ni pričali o ičem, pošto ja ulazim u zadrugu 5. I to je. A šta možeš da nam kažeš, Jana Kunić je izbacila nešto da se ti zvao... Ma ne bi uopće to komentirao, ne želim si produbljivati ratove i nepotrebne ljude koji izmišljaju neke stvari. Jelena, rekla si ti i Jelena iskoristili samo za more. Da, neka, slobodno, sve pet, super. Ko je platio more? Pa niko nije, zajedno smo plaćali sve. Sve zajedno. Ali istina to da si je zvao dok Reljići nisu bili tu? Ne da mi se uopće kažem da komentira to, eto. Dobro, ispričaj nam onda malo o sukobu Maje i Cara. Maje i Cara. Tu si već bio prisutan. Pa tam pa nije neki sukob bio, iskreno da vam kažem, malo su se porječkali i to je to. Znači, Brandon laže. Pa ono, nije neki sukob bio, kakvi su znali sukobi u zadruzi bit, mislim da... Znači, je li udarala glavom od lije? Ma ne. Jel su oni sad zajedno, ili znaš? Pa ne znam, iskreno. Pa li ste ja ovo sve zna, ali vidi kako se sme. Vratko sam se našao s njima i otišao sam, eto i to je to. Mediji su pisali da je vukao po podu. Ma nije gluposti, stvarno gluposti. Recim, ti se ša javio možda posle raskida sa Zarom? Ne, nije. Niste u kontaktu uopšte? Ne, nikako. Ne planiraš? Pa ne planiram, isto. A ti njega sad dobro poznaš, obzirom da ste bili dugo u zadruzi. Šta misliš kako bi on podnao da Ivana i Tara uđu u reality i on naravno sa njima? Pa mislim, nemam pojma, iskreno. Ne znam kako mi on stanju trenutno sad u glavi i s glavom, tako da... Ne znam, iskreno, kako bi podnao, kako bi se više ponašao, ne znam šta bi očekivao od njega, tako da... Znači u zadruzi 5 ulaziš kao slobodan i može ljubav? Pa naravno, eto, neko vam bude. Pa kad ti bude uspa Elena, vidiš. Da, može. Kakva je ti nova fora sa zubima? Pa ne znam, tako sviđa mi se, to sam od uvijek htio napraviti, pa sam napravio, eto i to. Možda nam pokažeš malo bolje. Evo. Kako napravite tetovaža? Pa evo, gotovo je tetovaža cijela, danas još jedno idem raditi, to vam neću otkriti šta, vidit ćete, tako da... Nekom je posvećen. Ma nije, meni. Reci mi, gdje si sad sa stanom? Jesi i dalje kod... Dalje sam kod Filipa. Tebi se tamo baš dopada? Pa da, i ostaš tamo. Reci mi, jel ti Sara nešto sprema da jedeš ili ko je zadužen za kuvanje? Sara nema doma u većini vremena, tako da ovoga... Šta je? Mama Indira. Pa da, i mama je isto doma. Mama je doma. Evo, Sandra kaže da te pitamo za emocije prema njoj. Sandra je rekla da joj se dopadaš. Nije, pa evo sad sam zapravo upoznat tek curu. Eto, ne znam šta da govorim, neugodno mi se. Kako se čini Sandra? Pa, okej, cura. Znači, slab si na pevača se čini. Da, očin.
koliko će ovo još trajati? Mislim da ste mi sedmili. Šta si spremio? Jel' imaš nešto posebno što će biti u ovo? U ovo je? Ulađiš spontano? Vidit ćemo ovako, po potrebi. Po potrebi će biti sve. Da li ti opet seksualni? Neće, ne mislim da neće. Evo, pa ću. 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 Evo, pa